Aleksandra, koja je bila tema predavanja koje ste imali na Sinergiji? Predavanje je bilo novosti i lokalizacija verzije NAV 2013 i prikaz jednog vertikalnog rješenja za upravljanje mehanizacijom koja je baš na toj verziji 2013. Što je bilo ono što je možda bilo najinteresantnije publici koja je prisustvovala predavanju, neki highlighti iz predavanja? Pa recimo najinteresantnije je da je to verzija koja je tek izašla pre nekoliko dana zvanično, a da mi smo je već uradili lokalizaciju i već radimo implementaciju na toj verziji. Verujem da je to negde bilo najinteresantnije, a i samo rješenje, verujem, jedinstveno u toj oblasti. Upravljanje mehanizacije, odnosno voznog parka i mašinskog, bilo je negde interesantno kao jedno specifično rješenje u toj oblasti, to kažem. Jesi imala prilike možda malo da pročitaš, da vidiš kakva je atmosfera, zašto je za tebe značajna Sinergija? Uopšte na Sinergiji? Pa eto, ne znam, interesantno, vidimo se sa ljudima iz IT sektora, drugih firme, partneri, šta su novosti, planovi i u tom smislu najinteresantnije, verovatno.